Evo nas u još jednom podcastu Vivere život kao takav. Nadam se da će vam se i ova tema dopasti, s obzirom na to da govorimo o nečemu o čemu se malo govori u javnosti. Naša današnja gošća jeste Dragana Paklar. Ona je praktičarka bars tehnike, moram da pročitam, i joga instruktor. Dragana, hvala što si se odazvala pozivu i zdravo. Dobar dan, hvala i vama što ste me pozvali u vaš podcast. Morala sam da pročitam praktičarka bars tehnike, stvarno moram da kažem da se nikad nisam susrela, niti pričala sa nekim ko se time bavi. Kako bi objasnila šta je bars tehnika, čime se ona bavi? Pa, bars je jedna nežna tehnika koja obuhvata 32 tačke na glavi, odnosno blagim dodirom tačaka na glavi koje imaju određene, znači za novac, za svesnost, za mir, spokoj, svašta nešto, znači bukvalno obuhvata 32 tačke. Kada se nežnim dodirom samo aktiviraju na glavi, odnosno bars praktičar to uradi, klijent u suštini samo leži i uživa, da ne kažem kao u yoga nidri, pošto smo isto yoga instruktor. Vrlo je slično, negde radi uglavnom na svesnosti, znači da pojačate vašu svesnost koliko god to možete, ali bars je jedno čudo. Mislim, ja sam yoga praktičar i bavim se jogom od 2014. godine. Tad sam završila za instruktora i držala sam svoju školicu i tako, ali nekako yoga radi zaista telo, radimo asane, vežbe, svesnost, sve to obuhvata, ali nekako meni je uvek mi je nešto falilo, kako da kažem, kao neki stepenik još jedan da pređem. I onda mi je jedna prijateljica došla zapravo pre jedno par godina i rekla kao, nešto sam ja bila u nekom haosu, nešto na škola svoja, tad sam još studirala, mali ima godinu dana, mislim suprug nije bio tu, onako baš u nekom haosu. I ona dolazi tako sva nasmejana, sva vedra, i ja kao na kakvim si ti drogama otprilike. Znači ona kaže, ne, kaže, ja sam završila neku bar sobu, koji jako isto tako, šta ti je to? I ona kaže, da ja tebi to uradim, kao da ti vidiš kako to radi na tebi, ali ja sam inače pristalica, moram prvo na sebi sve da isprobam, da bi nekom uopšte bilo šta pričala. I ja rekao, dobro, ajde. I onda ona tako meni uradila ta 3 bars tretmana, koje traju vremenski, on nema neki okvir, on može da se radi do 30 minuta, 45 minuta, 60 minuta, koliko klijentu prija u principu. I ona je meni to uradila tako 3 vezana, radili smo 3 dana uzastopce i onako nisam odmah neke promene kao odmah videla, međutim posle 1-2 dana nekako radiš sve sa lakoćom, znači sve što ti dolazi u životu, bilo kakvi izazovi, ti uradiš to sa lakoćom, nemaš više onu tenziju u sebi, u grč neki u stomaku, ne znam kako to mislim. Ali kako? Dakle, ajde sad, ti kao klijent, pacijent, šta god, spreman si da kao nešto promeniš, dođeš na tretman. Da. Da li je potrebno da ti kao osoba nešto uradiš, budeš u nekom određenom stanju, ili je dovoljno samo da si spreman, da si otvoren za tu vrstu tretmana? Da. I on kaže da odmah čim stavljaju te tačkice, bars u stvari su tačke na glavi, to je u stvari u prevodu bars, direktan. Znači, čim se stavljaju te prsti u stvari na određene tačke, ti si već aktiviran. Znači, bar tako, i mene što je kupilo negde je, bars je naučno potkrepljen. Znači, oni su radili snimanja, radi se u 170 država širom cele Evrope, ta bars tehnika, i radili su snimanja glave pre barsa i posle barsa. To je recimo meni onako bio dokaz da kako mozak deluje na bars, u stvari na vas konkretno. Koje su to 32 tačke? Šta one u stvari, da li svaka ta tačka predstavlja jedan segment života i zbog čega, odnosno kako se oslobađa ta energija dodirom? Da, ja bih rekla da je, mislim, mi smo energija i sve oko nas je energija zapravo i mi upijamo u stvari sve što je oko nas, jel? Mislim, i razgovor, sad mi razmenjujemo neku energiju, jel tako? I u životu, znači, ti dođeš u stvari, kako se zove,
do razmene te energije i onda nesvesno, na primjer, dođeš kod nekih ljudi gde ti ne prijaju, nije ti okej, oni te napune tom energijom, a bars bukvalno aktivira, znači s tim dodirom na tačke, neuroni u mozgu, jel? U stvari, to su elektromagnetna polja u mozgu koje se aktiviraju. Tim dodirom. Tim dodirom, tako je. Sada bi neko ko je skeptik Dobro. Bi te pitao da li je tu u pitanju energija ili neka vrsta sugestije, odnosno da li tu postoji taj placebo efekat? Pa mislim da ne, ovde ne, zato što je naučno, kažem, potkrepljen, znači to su doktori, bukvalno su ljude testirali, da kažem, na tome. Tako da mislim da nije. Mislim, svako može da ima neki placebo efekt. Znači... Koliko je tretmana potrebno? Rekla si 3. Da li sad dolaziš u nekim intervalima? Naprimjer, sad si imao 3, pa ti se dogodi nešto ili želiš da nešto još popraviš, pa onda dođeš ponovo? Ja iz iskustva imam da uglavnom ljudi sami traže. Znači, posle... Preporuka je prvi put da uradite 3 vezano, da bi mogli odmah efekat da vidite na sebi, ali ljudi sami traže posle nekog vremena, bukvalno. Ali nema nikakvo kako da kažem, ne mora ništa da ti se desi da bi tražio bars. Mislim, možeš prosto da radiš svakodnevno. Mi, recimo, praktičari možemo sami sebi da radimo. Ozbiljno. Da. Poenta je i bila da sami sebi radimo. Mislim, ja sam bar tako krenula da bih sebi videla kako to radi, jel? Svakodnevno može da se radi. Može da prođe neko vreme. Kako si uopšte došla do toga? Dakle, rekla si da si imala taj period u životu poprilično problematičan, zagužvan u svakom smislu, ali kako to naučiš? Dakle, da li ima neka škola, knjige iz kojih se pripremaš za to? Da, i ona mi je radila ta prijateljica i onda sam ja prošle godine, ja mislim da je to bilo u oktobru, mi iskočilo bukvalno, ja sam tako tragala za nečim šta bi mogla još da uradim. Reiki mi nije bio zato što ti u Reikiju moraš da, kako da kažem, radiš tu tehniku, onda moraš i da se ti nekako puniš i da, ne znam, mislim, drugačija je prosto praksa. I meni nekako, ja sam setila, rekao, ajde da vidim bars, da li ima negde obuka i nekako se to valjda namestilo, kako da kažem, ti kad nešto valjda jako želiš, onda ti se to nekako i dođe, nekako i namesti. I samo mi iskočilo kao trening je barsa kao u novembru, taj datum, ja sam se prijavila, traje 1 dan, mislim, ceo dan bude ta obuka, bude i praktični deo, bude i da kažem, jel, pismeni i to sve što imam ispit. Bukvalno kao neki mali ispit bude tako o tome. Da li je to nešto novo, s obzirom na to da, eto, stvarno ja nisam čula, možda i jesam, ali nisam obratila pažnju, koliko ljudi znaju za tehniku i javljaju se, dakle, koliko su svesni nekog benefita koje ona može da im donese? Mislim, jako puno, zaista, zato što radi na tom osvešćenju. Mislim, kako kažem, treba budeš svestan zaista šta radiš i u svakom momentu da budeš prisutan, ali to je teško i to se vežba, naravno, mislim, znači nama se desi kao praktičarima da poludiš nešto, onda treba samo sebe da vratiš u to stanje i da kažeš, ok, koji je meni ovo sad doprinos, što se sad desila ova situacija ili nešto, mislim, kakav ja imam benefit od toga, kako može biti još bolje, šta je još sve moguće, a nije bilo do sada. I kako može drugačije. I u bars tehnici, na primer, što smo učili, jako su nam u životu uverenja nametnuta od strane roditelja, naravno, roditelji nisu krivi zbog toga, mislim, kako da kažem, i oni nisu znali bolje i njima su usađena ta uverenja. I onda ta uverenja nas u stvari ograničavaju, a Access Bars uči nas da može drugačije. Uvek može drugačije i da ti biraš. Ti biraš. Da li bars, aj sad da vidimo neku drugu stranu, da li bars može pomoći u nekim odnosima koji su dugogodišnji, koji su narušeni i tako dalje? Ti možeš sebe da dovedeš u to stanje da taj odnos posmatraš drugačije, je li tako? I samim tim ti je lakše. Da. Ali da li bars može da ti pomogne da ta nakupljena količina loše energije, emocije i tako dalje, bude oslobođena i da ti taj odnos ne doživljavaš tragično. Tako je, upravo tako. Budeš s lakoćom sa tim, bilo šta da ti se desi. I onda ti se menjaš, i onda desit će vam se, recimo, u barsu, kad uradite bars tretman, ljudi odlaze od vas.
neki prijatelj, na primjer, koji je bio dugogodišnji vaš prijatelj, ali niste bili u nekim, bili ste okej, ali uvek ste imali neke, kako ja kažem, kao i u svakom prijateljstvu. Ne osjećaš da nešto baš nije... nije... Da, ne uvek, ali kako ja kažem, i on prosto ode od vas i onda kao zapitaš se kao šta sam sad uradio, kao zašto je on sada, a u stvari si se ti promenio, ti si izabrao da budeš drugačiji, kako da kažem, da budeš svesniji i da radiš na sebi, prosto ljudi to ne mogu da, ja sam imala u svom okruženju gde su ljudi, prijateljicu dugogodišnju koja je bila 20 godina sa mnom prijatelj, koja je prosto otišla. Nije mi se više nikad u životu javila. Znači što je bilo onako, meni prvo bio šok, a onda sam skontala da u stvari to je to, mislim, ja sam se promenula. Da li postoji rizik ili se može otvoriti nešto na nivou emocije ili da osoba nije spremna? Ne može. Razumeš šta hoću da kažem? Da, razumem. Dakle, ti si svestan da imaš neki problem, ali nisi spreman. U stvari ne želiš da se suočiš sa tim problemom. Da, pa ali, bar... Neminovno. Kako kažem, da, ti samo, mislim, kako kažem, kad se uradi ta tehnika, to prosto, taj kanal se prosto otvori. Da se prima, kako da kažem, ti primaš to. Mislim, nema... Da li postoji neka granica? Dobro. Da li ima veze, da li si mlađi ili srednjih godina ili stariji? Ne. Da li postoji neka inhibicija u tom smislu? Ne, Bars može bukvalno deca da rade, trudnice, svi, znači on zaista ima onako, kako kažem, nema ograničenja nikakva. Koliko dugo traje jedan tretman? Kažem, može da traje najmanje 30 minuta, gledamo da uvijek traje od 45 do 90 minuta. To je onako idealno kada, da kažem, taj jedan. Kako to izgleda? Dakle, ja ću postaviti dok budemo pričale šemu, čisto da ljudi vide kako te tačke na glavi izgledaju. Da li... Osim što dodiruješ tokom tog tretmana, da li je potrebna ta neka i razmjena energije između tebe i osobe koja je tu? Pa to se već dešava, znači to se već dešava, znači ima kontrola, svesnost, tačno određene tačke gde mislim, praktičar u suštini samo ponavlja, ali ti u Bars tehnici klijent može da leži i možete da razgovarate, apsolutno, zato što on blagim dodirom, recimo imamo klijente koji pričaju, znači uopšte ne leži, imamo klijente koji je bukvalno odmara, hrče, mislim šta god, raznoraznih ima, ali ne ograničava, to hoću da kažem, znači jer samim dodirom na te tačke, znači već se aktiviraju neuroni u mozgu, znači tako da i oslobađaju se u stvari ti prikupljeni, ta loša energija koja je koju smo pokupili. A znači ona se u stvari nakuplja u tim tačkama i pritiskom na... Pa to je kao neka vrsta akupunkture, znači akupunkturni tačaka. Najbliže tako je. Najbliže je da se objasni je tako, da. Da li energija praktičara može da utiče negde na sam ishod? Dakle, na primjer, ajde da uzmemo, tebi je loš dan. Dobro. Dakle, nešto ti se dogodilo, nisi zadovoljna, ne znam, plata kasni, ne znam, Da li tvoja energija može da utiče na ishod ili apsolutno ne? Pa naravno, to je to, ja biram, znači neću da se nerviram, imamo alate u Barsu koje vrtimo stalno u sebi. Kao neku vrstu mantre. Kao neka vrsta mantre, da, to kao što sam vam rekla, znači kako može još bolje, šta još sve moguće nije bilo do sada. Znači postavljate uvek sebi pitanje, Bars je uvek pitanje, znači uvek da ste u pitanju, nikako u zaključku. Jer mi smo inače bića koje stalno zaključujemo nešto, prosuđujemo i osuđujemo druge, to nam je isto... To su ta uverenja koja smo skupili od predaka, od roditelja, ili kad ti neko kaže nisi ti sposoban za tako nešto. Mislim, ne treba nikog da osuđujemo i prosuđujemo. Ljudsko biće, odnosno mi možemo sve zapravo.
Dakle, hajde da se vratimo na to. Dakle, koje su to rečenice, koje su to pitanja? Da li ja ta pitanja mogu sebi da postavljam i van tog... Tako je. Van dolaska kod tebe i tog Da. Bukvalno u koja svakodnevnom... su to pitanja koje ti sebi postavljaš svakodnevno? Svaki osjećaj, svaka neka nelagodnost, znači, samo postojiš kako može još bolje. Šta još sve moguće, a nije bilo do sada. Samo vrtiš sebi to pitanje stalno u glavi i vidjet ćete kako vam se otvara, u stvari vi dobijate odgovor posle toga. Znači šta još može bolje? Tako je, kako može još bolje i šta je još sve moguće, a nije bilo do sada. Šta je još sve moguće, nije bilo sad. Da. Ja bih mogla ta pitanja da postavljam cijelog dana. Stalno, Pitanje je da li bih došla do odgovora. Doći ćete, vidjet ćete, to je neverovatno. Ja sam isto bila malo skeptik, ali onda sam, dobro, ljudi, to isto, kako kažem, ne možeš ti to moraš istrenirati da sebe, kako da kažem, u tim situacijama, ali nekako krene to kad krene, mislim... Tim pitanjima ti u stvari postavljaš i svoj mindset, je li tako? Tako je. Ti negde reprogramiraš način na koji si do sada razmišljao, odnosno ima odnos prema nečemu. I eto, ja stvarno verujem u stvari da ono kako mi razmišljamo, mi u stvari stvaramo tu neku realnost, je li tako? A ne ono što se dešava ispred nas, jer istina je samo jedna. Da, istina je samo jedna. Da li su ljudi koji dolaze kod tebe, oni koji su stvarno na dnu, u smislu osjećanja, emocije i tako dalje, ili je većina ljudi oni koji žele da se nadograde? Da nekako svoj svest otvore. Da, razumem. Ja sad nisam imala te, da kažem, koji su na dnu, mislim, zaista, niti sam u takvom okruženju, što ne znači da neću, naravno, imati nekog, ali do sad sam uglavnom imala te ljude koji rade već na nekim senzacijama, na svesnosti, na tako, koji hoće samo da poboljšaju to. Mislim, tako da vrlo su zadovoljni, onako, mislim, ne znam, i baš sam onako imala uspeha, stvarno, svi ljudi, recimo, koji su hteli neki biznis svoj, a imaju neku tu kočnicu, da li, šta bi, kako bi. Posle Barsa, na primer, su pokrenuli taj svoj posao. Dobro su stvar pokrenula zato što i ja poznajem dosta uspešnih ljudi, ali koji imaju uvek tu neku kočnicu. Dakle, ne usuđuju se da naprave prvi korak ka nečemu novom, upravo iz straha. To je taj strah, tako je. Bar se isto radi tehniku tu, kao što ste rekli, kao akupunktura. Mislim, samo što se pritiskaju to je u stvari to oslobađanje, da mi budemo, da primamo sve sa lakoćom. Znači, sve što nam dolazi, da to nekako lako. Meni se recimo desilo, posle tog prvog bar tretmana, ranije sam, ne znam, pokvario mi se auto, ja plačem, zovem majstor, šta ću sad, muža, ovo. Znači, meni se sad pokvario auto, pukla mi kočnica ili kvačivo. Okej, nazvaću majstore. Ja sam sebe kao zapitala, Bože, kako sam je ovo tako lako, mislim, ranije sam onda znala da plačem, da, mislim, kao... Koliko je vremena potrebno od te početne tačke gde se ti nerviraš i tako da, što je normalno, naravno, desilo ti se nešto, do trenutka kada primaš svaki događaj mirno. Koliko je potrebno, koji je taj vremenski razmak? Pa šta znam, ja sam možda... Ili to sve ili individualno? Pa mislim da je individualno. Meni je recimo posle mesec dana mi se desila tako ta neka situacija iz praktično svakodnevnog života, pa sam po tome videla u stvari i koliko sam bila ja nekako sama sa sobom sam bila lakša, nisam imala taj grč, to što ste sad rekli, za bilo šta, mislim, nekako sam se oslobodila toga. Pa čak i jogu, tad sam bila završila za joga instruktora i bilo je kao da li ću raditi, neću raditi, da li ću naći neki prostor, neću. I ja sam sebe onako ograničavala u smislu, mislim da ja nisam dovoljno ja kao dobra za to, ne? I posle Barsa, na primjer, samo nam se odjednom pojavila ta sala, mislim, ja i koleginica smo počele da radimo, platile prostor i sve, ona meni kaže, ali mi nemamo ni jednog vežbača. I kao, pa nema veze, naći ćemo. Mislim, to je ta lakoća, ti se u stvari oslobodiš da možeš sve. Ali Dragana, ja poznajem ljude koji se rode takvi. Pa ima takvi, ja poznajem ljude kojima bezgranično zavidim, pod znacima zavidim, koji sa lakoćom prihvataju svaki problem. U smislu, ok, sad je to problem, ali neću da me to blokira, nastavit ću dalje. Još jedno pitanje... Ali koliko imamo takvih ljudi u okruženju? Jako malo. Malo. Ja nisam u toj grupi, odmah da kažem da nisam. Učim. Ali nisam. Da li Bars može da zameni psihoterapiju? Ili je potrebno možda upariti to dvoje?
Pa mislim da je Bars, pa ne znam šta da vam kažem na to pitanje, ja ne bih to mešala. Recimo u Barsu ne morate da prolazite to traumatično iskustvo kao kod psihoterapeuta, da ja bih rekla. sebi, da. Tako je, jel ti kad odeš kod psihoterapeuta ti iznosiš sve svoje, jel, stvari, šta god ti se desilo ili ti se dešava ili tako, i prolaziš tu neku traumu, jel, u sebi. Kod Barsa to nema, mislim, ti samo je tvoje da legneš, da se pokriješ ćebencitom i da uživaš, znači ono, i posle toga ćeš vidjeti rezultate. Znači, oni koji nas sada slušaju pomislit će da je to, kako bih ti objasnila, da je to dobijanje rezultata bez preteranog truda. Dakle, 99% nas mi nismo navikli, dakle ti moraš da radiš. Pa to je još jedno uverenje. Ja, tako? To je još jedno uverenje. Okej, ali ti moraš da radiš da bi postigao neki rezultat. Društvo nam je nametnulo tako, da. Društvo nam je nametnulo to da moramo nešto, ne moramo ništa. Da, koliko... I možemo sve, znači... Da li to tvoji članovi porodice primenjaju? Da li si njima pomogla? Tako je, jesam. Mali dečak, majka sam dečaka koji ima 10,5 godina, on već sad sam, kad ima tako neki problem u školi, mama radi mi malo Bars da dođem se, znači okej. Mislim, deca najbrže i najlakše po njima, na primjer, vidite jako brzo rezultat. On je, recimo, bio u prvom razredu, nije imao baš fokus, onako bio je malo, znači, posle prvog tretmana sam vidjela kod njega kako je prebacio to, kako je, fokus mu je prosto bio bolji. Mislim, Bars radi na svim poljima, kako da kažem, i na fokusu, i na svesnosti, bukvalno na svemu. Novac ti dolazi drugačije, sve, baš mislim onako. Da će se ova poslednja svima dopasti. Praktikuješ i jogu i da li Bars ide dublje od rada kroz telo i kroz ono što joga i kroz duh, ono što joga inače propagira na neki način. Pa mislim, isto ne bih razdvajala to dvoje, zato što, mislim, joga radi, radimo asane na telu, ali i svesnost, radimo pranajame, radimo yoga nidru, ali nekako Bars je, mislim da je dublje u smislu te neke, kako kažem, unutrašnje energije. Joga isto to sve pokreće, naravno, ali Bars je mnogo, po meni, mnogo nekako efektniji. Da li ta kombinacija može da da najbolji rezultat? Mislim da da. To je bilo onako, za mene je bilo dodatno, kako kažem, dodatni šlag, onako, Bars mi je bio samo još jedan, kako, ne znam kako da se izrazim, jedna tačka koja je možda neki krug, si svoj životni, tako je, svoj krug životni zatvorila. Da li, koliko se ljudi time bavi ovde, da li znaš neke? Pa to sam kažem, ovde u Novom Sadu ima jako malo praktičara, na primer Barsa, u Beogradu ih ima dosta, Zlatibor, na primer, što se ja baš iznenadila, ima jako puno, oni rade jako puno obuka tamo. Ozbiljno, to nisam. Tako da, mislim, Bars nije samo tačke na glavi, Bars rade, imaju obuke i na celom telu, na primer, i na licu i tako svašta ima. Ali ovdje ih u Novom Sadu jako malo ima, ne znam zašto. Mislim, baš su te devojke koje su držale obuke, bila je dobra i reklama i sve neki odziv, nije baš, da li su ljudi bili skeptici ili ne znam, da. Predrasude, da, mislim da imaju predrasude, da. Jer ti sad kada posmatraš sve druge tehnike, tako je, od psihoterapije, reikija, ti nekih vežbi energetskih, one sve podrazumevaju tvoj angažman, je li tako? Tako je. Pa to smo pričali, to smo pričali baš na obuci, to je nama i rekla ta devojka koja nam je držala obuku, to ćete vidjeti kod ljudi, da su skeptični, zato što u svakoj terapiji, bilo kojoj i bilo kom vrsti te tehnike, ti moraš nešto da uradiš. Ovde ljudi onda kao, kako ne moram ništa da radim? To je prvo pitanje, ne moraš ništa da radiš, samo legneš, znaš, i onda kao ljudi su nepoverljivi u stvari. Da li posle tog tretmana, sad meni padaju na pamet pitanja, da li posle tog tretmana je potrebno da do sledećeg, kad je sledeći drugi? Kad vi želite, sve radite kad vi želite i kad vi imate potrebu za tim. Nema neko određeno vreme. Da li između ta dva tretmana je potrebno to da postavljaš sebi pitanja? Svakodnevno treba da postavljaš sebi pitanje. Treba sebe da izvežbaš tako da u svakoj situaciji uvek gledaš sve kroz pitanje, a ne kroz zaključak.
A odgovor ti onda sam dođe? Bukvalno sam dođe. Znači, bukvalno. To je da, mislim, nekako se otvore stvari, ne znam kako da kažem, otvore se, bukvalno se otvore. Evo, ja obećavam gledalcima da ću doći kod tebe. Da, morate jako doći, me da to probate, zanima, da. kako će to da ispadne i da li ću uspeti ja da razrešim neke teme koje me zanimaju. Za kraj, pričale smo dakle o tome kada bi morala da biraš između joge i barsa, šta bi izabrala? Kao nešto što ti donosi neki mir. Pa teško pitanje, joga je moja ljubav, mislim ja volim jogu i volim vežbanje stvarno i uvek sam pristalica joge, ali bars je isto takođe sad neka nova ljubav, jeli, to sve, tako da ne bih mogla da se odlučim, zaista mislim da bih uvek držala u paketu zajedno, kao što i do sad radim, tako da i savjetujem svima, mislim i ko praktikuje bars i ko praktikuje, uglavnom i praktičari barsa, koliko sam ja imala sad prilike da vidim, su neki joga, jer bave se jogom nekom, tako da... Aha, možda iz toga proističe, da. Pa moguće, da. Nije vezano, kažem, uopšte, ali negde ima sličnosti, kako da kažem. Dragana, hvala ti puno što si došla. Hvala i vama na pozivu. Malo mi je jasnije, ne preterano, moram da priznam. Mora se probati. Tako je, i like sam u toj oblasti. Hvala ti puno. Nadam se da sam nekako odgovorila na pitanje. Jesi, hvala ti puno što si bar malo objasnila o čemu se radi. Hvala i vama na pozivu. Hvala i vama što ste bili sa nama, naša današnja gošća Dragana Paklar. Govorili smo o bars tehnici, malo smo se dotakli joge. Ako imate neko pitanje, slobodno ostavite. Ako vam je zanimljivo ovo o čemu smo danas pričale, molim vas ostavite like. Naravno i ako vam je zanimljivo ovaj kanal, zapratite nas, a mi se vidimo uskoro sa nekom novom temom. Pozdrav!